Slušaj me, nazovem li ja svog policajca Juru, taj će se stvoriti di god ja bila. Ništa, a? E, dobro, hoćeš se tako igrati. Ako ćeš se tako igrati, dan će te završiti gore od pokvarenog auta. Ja sam ti rekla sve što sam imala. E, nisi. Gle, ne znam šta je tebi Zvone rekao, ali ja se držim onog što sam mu obećala. Jesam ga prestala zvati i spominjati slike? Jesam. Koje sa slike? Šta koje slike? One na kojima se valja sa mnom po krevetu. Ko Zvon? A? Načelnik Zvone, Akrap Zvona se. Da, da, i nijedan drugi. Momčine. Šta si i ti došao iz Šovar, jel? Koliko ja znam, no, ovdje je spiza vrhunska, ne? A šta? Vas dvojice došli malo grisit. Ovo je mali, taj s kojim si sad razgovarao, on radi tu ili? Ma nisam ga dugo vidio, baš me iznenadio. Momci, ajmo druga tura razgovora. Imam sad razgovor za posao ovdje. Ne? I pripremite životopis. Pa nije, valjda. Da mi je Mileni i Svileni došli na razgovor za posao, a? Čekaj, pa nisi ti klepo. Nisam. Kakve veze ti imaš sa ovim restoranom? Sa svime ti imam ja veze, macane moj. Sa svim. Vedro. Hej. Vratit će se Zlatni, ne boj se. Ne može on bez svog Šanka i bez svoje Vedra. Hej. Bez mene očito može. Jedite. Neću ja gledat kako mu sestra pipka curu i gotovo. Sam se ti ja uću unutra, sam te lipo rekla da ostaneš van. Ne mogu ja stav van, kar ti neš zapamati pola toga što ona kaže. Ajde, možeš okreni glavu, gotove smo. Se zakopčala. Martine, kada me nikak golu nisi vidi? Dobro, ajde, dobro je. Martine, tebi je jasno da ja znam šta ste vi tribali rad da napravite cvitu. Uđe ovako svaki pregled biti da vas dime, da prosite prcate u mozak. Neće, ljubavi. Jel ti ovo zadnji put, neš višicu? Ajde, dobre. Znači, njoj ne tribaju antibiotici. Ne tribaju jer upala još nije došla do te faze, ali mogla bi ako se to ne spriječi. Tako da, draga, moraš pokušavati dojiti koliko god to bilo bolno, tako da se oslobodi taj zastoj, znaš. To sam ja rekao. Ma pokušavam, Luce, i nek je bolno koliko god da je bolno, ali kad ne ide, onda se cvita u nervozi i onda sve ide k vragu. Ne znam, a čuj, probaj promijeniti poziciju u kojoj dojiš. Mislim, stvarno bi volila da dobijem opremu zato što je problem prepoznat. Ne zato što sam se ja izvikala na televiziji pa da me se sad kao utiša. Izvikala? Pa da, malo sam pretjerala, možda, na moment. Imalo, tvoja reakcija je bila u potpunosti u skladu sa situacijom. I to su prepoznali novinari, ljudi i ja, koji sam bio tamo. Pa hvala. Mislim, drago mi je to čuti iz vaših, mislim, iz tvojih usta. Ako neko zna šta je dobar televizijski nastup, ja mislim da si to ti. Oh, nažalost, ti predobro. U zadnje vrijeme samo u kontaktu s političarima i televizijom, a sve manje s pacijentima. Da, razumim. Dobro, mislim, gledaj, to je način da pomogneš pacijentima, samo malo posredniji. I onda ti kažeš da nisi dobra govornica. E, pus. Kad ja vidim sanitetsko vozilo tu malo niže od ambulante, onda ću možda povjerovat da je sama dotad. Vidjet ćeš ga sutra. Nemoj me zezat jer će mi tlak skočit, a jednako imam genetske predispozicije. Ne šalim se, sutra, evo, najkasnije preko sutra. Samo da ti nama pristaneš skričat, pa će se opet omelit materna rana. Ne, sine moj, a što si dušo, ovdje i čača i mater, a? Da te vidi, majka. Ma kakvi ste to podočnjačine ispod očiju, a? Pa dobro, jel se ti ikad odmaraš? Jel ti daju da ideš? Evo, malo pre ispraznio frižider. Malo tiše, skoro je zaspala, ajde. Prosti, Jadre, da sam došla ovako nenajavljena, ali došla sam vidjeti moju unuku da ne zaboravi babu i da ona sam njoj poklon. E, ja sam ti rekla, Anđela, možeš doći kad god hoćeš. Samo sam ti rekla da se najaviš da ne bi vrata poljubila. Pa dobro bi da je tuđa kuća. Ali ovdje živi moja unuka i moj sin i mogu valjda pričekati ako i nema, ali tako? Možeš, naravno da možeš. E, hvala. Iako bi možda bilo bolje da ste donijeli još koju bočicu. Kako sad stvari stoje, unuka će ti odrast na formu. A ne možeš samo tako odustati. To mliko ne iđe, a? Ma, sve mi se upalo. Gospođo, ovo zalipla na opći novi oglas, a? Šta? Prodajem zemljište. Šta ga vi nećete da Stipane? Šta bi ja njemu išta davala? A dobro, ajde prodat, aj naravno. Nema on tih para. A
E pa dobro, nek vam lipi ovi ovde. Ja vam nisam inače plaćena za te dodatne poslove. Šta je? Šta me gledaš? Moraš nekako otplatiti taj bonus što ga dobije. E, kurago ti i bonus. E, i ti zalipi ga na prknu. Mislim da bi treba lagano krenuti za Zagreb da te ne uvati mrak. A, nisam ti rekao. Ja ostajem ovdje. Mislim, ne ovdje, u Sinju. Dok god ne dođe sanitetsko vozilo. Aha, u Sinju? Pa, to je lipo od tebe. Ali mislim, ne moraš se ti sad briniti oko zaglava i vozila. Sigurno imaš puno pametnijeg posla. Ne znam, ja mislim da je razgovor s ovako inteligentnom liječnicom koja je upoznata sa svim problemima zdravstva i tekako dobro provedeno vrijeme. A tebi je sve bitno, ali slušaj, jesi dobija bonus, jesi. I šta pilaš onda? Ajde, dobro, ali slušaj, ako nije bitno, od prve plaće ti odbi troškove. Za liječenje mojih duševnih boli, majmune. Ej, Čača, oprosti, nisam najavila gosta. Ti ćeš možda dovesti koga hoćeš i kao hoćeš. E. A Dilber je... ti si oni što ga moja čer satrala na televiziju. Nema, u redu je. Ajde, sad vidim na koga si. Voli joj, nisi upozna mater. A šta moja Luce ima s materom osim lipote? Malo i jezičine. I ti ga čača ubodeš, boga, naš. Slušaj, Luce, sine, moram ići u općinu, ima nešto posla, naš. Ne moraš materiti, sad će opet podivljati da idem raditi. Ne, pa ima i pravo, Drago mi je bilo, pazi da te ova ne satare. E, bit će prilike, ajde, živjeli. Reci joj da spava s njenu grudnjaku, ne ga stavi. A sad je ideja s kupusom dobra, jel, Anđela? Ma to sam pročitala na internetu. Tamo su žene skroz zadovoljne. A mogla bi ti, Jadranka, isto malo otići na internet i malo vidi što tamo piše, znaš? Puno lipi stvari se može naći. Pa bi onda znala za te pelene i umatanje. To ti se zove svolding? Znaš šta, Anđela, baš me briga šta je svolding, niti želim to ikad znat. Cvita je sretna beba sa dobrom majkom. I meni stvarno niti trebaju, niti me zanimaju teke refeke s interneta. Bit ćeš kakva ćeš biti nakon neprospavane noći. E pa spavat će. Neće. A boga me, ako sad ovako predvečer tvrdo spava, kad se probudi, gotovi ste. A? Sva sreća, pa je meni soba daleko od Matine. Pa gdje ste do sad? Lip doček, boga mi. A? Dobro, pitala sam te nešto. Pa rekao sam ti di ide. Pa upala mi je sikera umet samo tako. Ja to ne bi baš tako nazvala. A zašto? Pa dovoljam ti jedan posao s njim, ne treba ti drugi. Pa dobro, trebaju mi pare. Pare mi trebaju, Jadranka, a poslom ću ih zaraditi. Dobro, ne razumijem, šta sad fali Kuzmi? A šta, on to tek tako kupuje restorane? Mm-hmm. Pa mi je sad tebi rekla da je otpad zlatna koka. Ja mislim da taj čovjek nije likviden radi otpada. Pa ne, nego zbog čeg drugog. Tate, on je bio u zatvoru. Otkud je to? Priča se okolo, naokolo. Larić, daj malo manje obilazi gostionu, okej? Okay? Pa dobro, Jadranka, jel ti moraš sve posrati? E, ajde, stvarno bi mogao malo početi paziti na svoje riječnike. Imamo malo dijete u kući, ne mora odmah shvatiti u kakvu je kuću došla. Pa ko da ona šta čuje, bogati, ajde.